Pozdrav sale, sve pohvale za konstantan rad i zalaganje za pragmatiku. Pitajte doktora Miroljuba šta misli o laserskom skidanju dioptrije u specijalnoj bolnici Sveti Vid. Pa, ako misliš da to možda pomogne, ja sam više za opciju da se rade vežbe, da se koriguju navike i da se na taj način skida dioptrija, nisam za operativne zahvate. Čuo sam nekim ljudima da je to pomoglo, ali uradi po svojoj savesti, dobro se raspitaj, pitaj ljude koji su išli na te operacije da li im je pomoglo i koliko je to trajalo, ta pomoć. Znači, ja sam više za korigovanje navika i postoje vežbe za oči, odmaranje očiju, imaš na internetu video koji se zove Lečenje vida na prirodan način, dr. Meir Schneider, postoje i knjige na sajtu zakonizdravlja.com, Unapredite vid, od dr. Lorin Day i Meira Schneidera, preporučujem da se to čita.